Ghio, digi out, Ghio. Operacija 5 sat po kona na operacijom stolu. Nema nas. Sijan dan žuti, mate. Nisi zazivan dok se proživi isti. Spoj. Uhvati. Hvala na glad. Bravo, brej! Ajmo na dvr. Tako je, uzo je, uzo je. Bravo se. Bravo! Lego na laktu je. Možeš samo da mi daš iz. Bravo! Hvati, štiti ga tu! Odmah! Bož, bož, jo, jo! Ne, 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 ne treba, ne treba, dropku ću šutnu. Da, da, da. Ne, napravimo je bio izgovor što nema kopačke. Ma daj, 0-7 za pionira, vole. Pa naravno da igru, igra svaku. Nema 10, nema 10. Uzmi, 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 igra, igra, igra. Bravo. Daj prednost neku, nešto, šta je to? Pa ne znam šta je to. Mićo! Ajde, Gio! Ajde, Ogi! Kroz njega, nema toga! Vidi šta ti samo skijem! Mićo, daj! Mićo! Daj, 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 Vojo! Znate, poduvaj ga, nema ga gurka. Ogi! Ajde, Vuče! Tu idi kroz njega, ovako će samo zatrezati, uhvati, ajmo, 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 ajmo. Bravo. Uči se ona služa iz zovrta će dođe me gađe u pulju. Da mu spavaju. Ovo se zove poklon. Bravo, Bela! Bravo! Gazi govna! Pavle! Bravo, rad, posle šuta kraj, kraj teka. Koridor samo napraviti. Koridor samo. Sad je kraj. Ka kraj? Kraj, kraj. Jel... A tek je polovreme.